Nekažnjena korupcija, izrada zakona po meri pojedinca, ključni su činioci koji omogućavaju nastanak i trajnost zarobljene države, što Srbija jeste, prema izveštajima Evropske unije. Osim nedostataka kapaciteta tužilaštva, nedovoljno jasnih zakonskih odredbi, u Srbiji se korupcija pokriva i međudržavnim ugovorima i lex specialisima. Zaključak je opširne studije transparentnosti Srbije u kojoj ima i preporuka kako stvari učiniti boljim. U studiju je programski direktor Nemanja Nenadić. Dobro večer. Dobro večer. Hvala vam što ste ovde. Gospodine Nenadiću, najpre vi u ovoj studiji kažete visoku korupciju država Srbija u svojim propisima ne prepoznaje. Šta je visoka korupcija? Pa, mi imamo kolokvijalno, kada pričaju i pravnici i nepravnici, nešto što se naziva korupcijom, visokom korupcijom, korupcijom na visokom nivou. Međutim, tu se najčešće misli u stvari samo na one predmete kojima se bavi tužilaštvo za organizovani kriminal. A to ne znači da su tu pokriveni svi slučajevi koji bi po logici stvari trebalo da se uključe u korupciju na visokom nivou. Recimo, nisu pokriveni čak ni svi slučajevi visokih državnih funkcionera. Neki ministri bi bili, direktori javnih preduzeća bi bili, ali recimo neki narodni poslanik ili predsednik Republike ne bi bio predmet razmatranja tužilaštva za organizovani kriminal. I druga stvar, nisu ni sva koruptivna krivična dela obuhvaćena. Imate recimo krivična dela koja se tiču nezakonitog finansiranja partija, ono uopšte nije podvedeno pod njihovu nadležnost. Tako da u takvoj jednoj situaciji ima mnogo govora o korupciji na visokom nivou, ali mi ne znamo u stvari da li govorimo o pravim stvarima i zato je jedna od preporuka s kojima smo izašli bila da se ta definicija redefiniše, da se veže za slučajeve gde su u pitanju moćne političke figure uključene u koruptivne radnje i gde je ta nezakonita korist ili neka šteta koja se nanosi veoma visoke vrednosti i da se onda za ta krivična dela propiše duži rok zastarelosti nego što je inače propisan za druga koruptivna krivična dela. Dobro, kao što ste sami sada rekli, mi te slučajeve nemamo, ne prepoznajemo ih. Gde ste ih vi našli? Zakon ih ne prepoznaje u potpunosti, praksa ih poznaje vrlo malo. Ako pogledamo statistiku onoga čime se bave tužilaštva i sudovi, tu ima nekih situacija gde su gonjeni, recimo, bivši ministri ili direktori javnih preduzeća ili neki predsednici opština. Sada ne ulazimo u detalje aktualnih, naravno, nema po pravilu. Što nije čak novina samo sa ovom vlašću, ista je situacija bila i posle 2000-te, zanemarljiv je broj presuda za slučajeve korupcije od pre. Međutim, ono što je najveća boljka našeg sistema, to nije čak ni sporost gonjenja, nije čak ni neka selektivnost koja se kad može prigovoriti, već je činjenica da tužioci ne ispituju neke slučajeve argumentovanih sumnji na korupciju koji su čak izneti i u medije. Dakle, informacije su dostupne svima, postoji mogućnost po zakonu da tužilac preduzme na sobstvenu inicijativu istražne radnje. Ali, dakle, nisu u obavezi. Oni mogu, a i ne moraju. Može, a ne mora. I tu leži, ja verujem, srž svih naših problema. I to čak nije samo problem koji se tiče ispitivanja zloupotreba onih koji su u aktuelnoj vlasti, gde bismo mogli da kažemo, aha, to je politički pritisak, znači jedan kroz jedan, i da je to razlog zašto takvih istraga nema. Ne, mi, ako vidite šta se ovde dešava, ovde nema čak istraga ni protiv ljudi koji su nekada bili na vlasti, ako je sadašnji, jel da, vlastodržci optužuju. I onda, kada se sve to sabere, imamo situaciju gde nema efektivno kažnjivosti za mnoge slučajeve moguće korupcije, nema informacija o tome da li su ti podaci koji su izneti javno tačni, provereni ili ne, i stvara se, naravno, utisak da je korupcija ima možda još i više nego što ima u stvarnosti. Vi u knjizi koju ja ovde imam, između ostalog, pišete krojenje zakona po meri privatnih interesa u Srbiji je sve prisutnije u najogoljenijem vidu. Posebno apostrofirate međudržavne ugovore i lex specialise. Pošto ljudi vole primere, je li Beograd na vodi taj ugovor posebnog zakona koji može da krije ozbiljnu korupciju? I kakva pitanja vi u knjizi već sve tu postavljate?
Sve ono što se dešavalo oko Beograda na vodi, počeo od međudržavnih sporazuma preko donošenja posebnog zakona samo za taj projekat, stvara ogromne rizike od korupcije i predstavlja eklatantan primer gde se u formi zakona uređuje praktično samo jedan pravni posao. A zakoni su, to se uči na prvoj godini, na početku, jedan od prvih ispita, zakoni su opšti pravni akti koji se donose za neograničeni broj slučajeva u budućnosti. Umesto toga, dakle, mi imamo situaciju gde se u formi zakona uređuje ono što je već unapred dogovoreno i gde postoje očigledno privatni interesi. Da li su to samo privatni interesi firme iz Ujedinjenih Arapskih Emirata ili ima još nekih, to naravno postoje nekakve sumnje, ali niko se nije bavio time da to istražuje. Ali poenta u tome da ako se, recimo, u tom zakonu uvedu posebno pravilo o eksproprijaciji zemljišta, samo za taj slučaj, ili posebno pravilo o tome kako će se prebijati naknada doprinose za građevinsko zemljište, za izvedene radove, objekate javne namene itd. A to nije neko opšte pravilo, znači imamo slučaj zakona koji je krojen prema interesima tog konkretnog projekta. Međudržavni sporazumi, pomenuli ste ih, izvinjavam se, oni su naročito opasni zato što se njihove odredbe i sve ono što se uradi na osnovu međudržavnog sporazuma uopšte ne može osporavati u našem pravnom sistemu. Drugim rečima, autoputevi, metro, podsjetite me. Znači sve praktično što se radi i sa Francuzima i sa Moravski koridor sa Amerikancima i sve drugo. Da. Uopšte nema ekskluziviteta da mi sad kažemo to je samo Kina, to su samo Emirati. Ne, imamo slučajeve Rusija, Azerbejdžan, imamo firme američke, imamo sad u poslednje vreme i francuske, jel da u nekim od tih aranžmana. I ko zna ko će još sve doći. Jer jednom kad se krene tim putem, kada država pristane da ne sprovodi svoje zakone, već da uzme pravila neka koja odgovaraju, jel da, drugoj ugovornoj strani iz druge zemlje, onda tu nema kraja. Onda će svaki novi igrač koji dođe, mi uopšte ne možemo da se vratimo više na neku normalu, jer normalno je svako sada ko dođe, ko želi da posluje sa državom, ko želi nešto... On kaže, želim i ja posebne uslove. Traži iste te privilegije koje neko drugi već dobije. Kako se tome staje na put? Pa, jako teško. Znači, mi imamo već zakone, samo treba da počne da se sprovode. Znači, koji... Ajde, razmislite elementarno, logički. Ako je Srbija donela neki zakon svoj o javnim nabavkama i smatrali su narodni poslanici kad su ga donosili vlada, kad je predlagala da je taj zakon dobar, a onda ti isti ljudi predlože zakon koji potpuno podriva sva ta pravila, tu onda nešto nije u redu. Ako imamo situaciju da se goni za krivično delo, za zloupotrebu položaja, zloupotrebu u vezi sa javnim nabavkama, onaj ko kupuje neke kancelarijske stolice preko veze, preko firme, jel da, svog rođaka i tako dalje, može da ode u zatvor, jel da, a onda imate situaciju gde se projekat od milijardu evra ugovara direktnom pogodbom i to se proglasi za posao od nacionalnog značaja. Gde je tu logika? Nigde. Dakle, ili u džepovima. Vi se u knjizi bavite nizom drugih stvari. Sad ste pomenuli poslanike, imate jedan deo koji se tiče i mita i... pomozite mi, lobiranja. Dakle, i sad između ostalog tu kažete, nije na dobar način predviđeno kako se kažnjava onaj koji bi, recimo, ponudio mito poslaniku. Da, mi smo u knjizi mnogo manjkavosti pravnog sistema uočili. Ja sam naveo već jednu koja se tiče nadležnosti posebnih državnih organa. Ima ih još, recimo, ima i manjkavosti koje se tiču mogućnosti vođenja, mogućnosti dokazivanja korištenja posebnih dokaznih radnji za dokazivanje koruptivnih krivičnih dela, ali sad ste naveli jednu manjkavost krivičnog zakonika gde ako bi neko, recimo, želeo da podmiti narodnog poslanika da ovaj glasa ili ne glasa za određeni zakon, iako bi to bilo očigledno mito, ne bi postojala mogućnost gonjenja za krivično delo davanje mita, jer je ono vezano isključivo za neke radnje koje su zabranjene ili koje su obavezne službenom licu. Znači, pošto poslanici ne moraju da glasaju ni za jedan zakon,
ni za ni protiv, onda to krivičnog dela ne bi bilo. I to je jedna fina mala rupa u zakonu. Ali po svoj prilici, manje je verovatno da do podmećivanja dolazi u toj fazi zakonodavnog procesa. Mnogo je verovatnije da se to radi ranije, kada je sve obavijeno mnogo više. Dobro, voljela bi da pomenemo i to gde vi kažete šta su još problemi. Tužilaštvo za organizovani kriminal se bavi korupcijom. Vi kažete, to tužilaštvo je preopterećeno. Ako stigne previše organizovanog kriminala, onda će korupcija biti zanemarena. Pa, još jedno nelogično rešenje. Dakle, naravno da je organizovani kriminal nešto protiv čega država treba da se bori, ali onda će ti ljudi, ako bude bilo mnogo, ne znam, nekih dilera droge, organizovanih grupa, ne daj Bože, otmičara ili ubica, onda će se oni logično baviti tim slučajevima koji su veoma ozbiljni, a zanemarit će bavljanje borbom protiv korupcije. Dakle, ako je borba protiv korupcije zaista prioritet državi, onda treba da se time bave specijalizovani organi kojima će samo to biti dužnost. Kažite za kraj preporuke koje ste izneli u knjizi, vrlo kratko, nemamo puno vremena. Da. Kad je reč o zakonodavnom postupku, mnogo više javnosti nam je potrebno u svim fazama, dakle javne rasprave, da pokažu ovi koji predlažu zakone koji su razlozi bili za prihvatanje ili odbijanje preporuka. Trenutno imamo takvu situaciju da nema ni jednog objavljenog podatka o tome da je bilo ko lobirao za donošenje zakona, što očigledno nije moguće da se tako nešto desilo u poslednjih godina dana. I čitajte knjigu, ima na sajtu, ima puno preporuka, ne možemo stići sada sve da obuhvatimo. Važi, hvala puno što ste bili gost Pregleda dana. Gost Pregleda dana bio je Nemanja Nenadić, programski direktor Transparentnosti Srbije.